Ćao, Dezi. Reci nešto. Nešto. A ja inače ne volim to, bilo kakav vid javnog eksponiranja. Ti kaži šta ja treba da, mislim... Ništa, ajde da počnemo sa ćao. Ćao. Ćao, Marija. Kako si? Dobro. Dobro si, evo nas u Centru za grafiku, je li tako? Tako je, u Centru za grafiku i vizualne istraživanja, Fakultet likovnih umetnosti. Neradni dan, tako da smo u miru danas. Da, neradni dan. Ovako, deluje kao da sam sama. Ovo je zapravo moje atelje. Pa da, jeste. Trenutno ovo jeste moje atelje, osim što sam zaposlena ovde. Uspela sam malo i da svoje ubacim. Imala sam atelje do pre 2 godine, ali su me odatle isterali, posle toga nisam našla ništa novo, tako da... Gde ti je bio atelje? Atelje mi je bio Zemunu, u porti Bogorodične crkve. Aha. A onda to su vratili crkvi, prebacili su ovu akademiju za konzervaciju i zidno slikarstvo. Tako da smo mi izašli odatle i posle toga nisam uspela da nađem ništa. Malo kod kuće, više ovde. Do grafičkog centra sam došla bukvalno na poziv. Nesrećni slučaj da je kolega preminuo, tako da je ostalo to upražnjeno mesto. Mene su zvali, pošto su znali da se time bavim, i tako je sve krenulo pre sad skoro 8 godina. Ljudi uglavnom pitaju kako možda se prilagodiš da radiš za druge i to sve, ali meni je to kreativan posao. Znaš, kao svaki put neki novi zadatak, svaki posao je nova problematika, tako da tu sam se pronašla. Mislim, ali trudim se da održim negde olimpijsku vatru i sa svojim radom. Moja primarna tehnika je litografija. Mislim, mi ovde u centru kao imamo to po pozivu umetnike kojima radimo izdanja i mislim umetnici mogu da dođu da rade sami u suštini ili da naruče. Ili ima posla? Pa ima. Mislim, mi smo baš celo leto smo u poslu preko glave. Mleko piješ? Ovo je moj glavni saborac. Presa nema ime. Presi nisam dala ime. Valjak, Berta. Mada ovo nije originalna Berta. Originalna Berta je na fakultetu gore, na Topčideru. Ovde su ti kao, mislim, tehničke prostorije. Ovo je ova mašina za kornovanje ploča. Nisu sve kuglice na broju, treba da dodam. Postoji neka računica kao vezana za površinu i koliko kuglica na kamenje je skupo, teško za transport, pošto se vadi u Evropi. I onda su oni pronašli ovu varijantu sa tim aluminijumskim kornovanim pločama koje su daleko jednostavnije. Sasvim se pokazala upotrebljena fotoploča i onda koristiš drugu stranu. Cijela ova mašina radi po principu vibracije. Kuglice prave, kružne pokrete i posle toga, kad se završi to kornovanje, kad se one dovoljno nazamčaju, onda umetnici crtaju. Koliko je uticala na vas ta financijska blokada isto što se tiče kao državnih sredstva i to? Galerije nisu dobile ni jedan konkurs. Još uvijek ništa nije izašlo, a verovatno i neće. Tako da ove godine će biti teže, mislim, ne znam. Mislim, ova zgrada kao podleže restituciji, trećina bi trebala da ode vlasniku, samo što, pošto su to idealni delovi, onda kao ne znaš tačno koji je to idealni deo. To je do interpretacije. Pa da, tako da ne znam, iskreno ne znam.
A koliko vremena dobijaš za sebe, za svoj rad ovako? Pa, mislim, to zavisi od količine posla. Sad, kako je, nama su najkritičniji ovi period kao pred praznike. Čestitka jedna, čestitka druga, kalendar. Ovo su mi neke folije što radim za koloniju u Sićevu, na kojoj sam bila letos, ali naravno, pošto sam ja super spora, tačkica po tačkica, još uvek ne znam koliko će folija da bude. Ti radiš dosta efemerne slike, ako bi mogla da ih opišem. Mislim, kao efemerne, da, jesu. Pa evo, ja sam isto razmišljala, prolazne su, upravo si, zato što kao imaju veze sa tim procesom i sa tim nekim brisanjima i uglavnom se sve to dešava u tom samom procesu štampe. Ti motivi početni nikad nisu da kažem da je to nešto, neki motiv od kog sam baš onako konkretno krenula. Cela ta serija litografija koje sam izlagala jesu bile u suštini povezane skroz sa vodom, onda je to posle skroz otišlo. Mislim, kad se skroz redukovao sadržaj, onda mislim da to kao praktikovanje, izvođenje rada. Trag tog telesne, te aktivnosti, tog performansa. To se ne vidi, ali se negdje, ja pretpostavljam, naslučuje u tim, kako bih rekla, slojevima. Najbolje razumiju tvoj rad ljudi koji praktikuju istu tehniku suštinski. To jest, da. Pretpostavljam da ljudi to nekako intuitivno osjećaju. Naravno, ljudi koje to negde intuitivno i privuče, znaš, imaš ljudi koje ne, koje jednostavno nisu u tom. Dok postoji taj kao manuelni rad, mora postojati i neka klica estetike. Ta veza između oka, mozga i ruke nekako prirodno iznosi, znaš, taj neki estetski sadržaj. Ako imaš bilo kakav savet za mlade ljude koji žele da se bave umetnošću, ali ne samo kao umetnici, nego čak i da se zainteresuju za umetnost? Samo da rade i da guraju to što ih pokreće, ono je to što im se dopada. Mislim, kao najvažnije je da se njima dopada i kao samo da budu maksimalno istrajni u tome. Da nekako ne podležu zahtevima tržišta i da ne pokušavaju da se uklope u neku sliku koja im je, mislim, kako bih rekla, nametnuta. Možda mi je to najdraža stvar, ta putovanja su mi nešto najdragocenije što mi se desilo tokom rada. A sad ljudima koji nisu u umetnosti, pa da se ne plaše. Kao da se ne plaše da uđu u... Znaš, kad ljudi uđu u galeriju, nekako uđu bojažljivo. Misle da su potrebni neki posebni kvaliteti da bi se uključili, da bi bili deo. U stvari to je potpuno... nema veze sa stvarnošću.